Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav ekipo, danas na testu imamo jedan zanimljiv uređaj, ali pre toga želim da vam objasnim jednu stvar. Britanci imaju jedan izraz, odnosno celu jednu priču. Kaže ovako: If talk like a duck, if walk like a duck, well it gotta be a duck. Pazi sada, izgleda kao tablet, ima futrolu kao tablet, mogu da ga ponesem gde god hoću kao tablet, ali ovo nije tablet. Pa šta je zapravo ovo? Nakon introa. Ok ljudi, kao što rekoh, izgleda kao tablet, ali nije tablet. Ovo je eksterni monitor iz Asusa. Asus je imao i pre eksterne monitore u ovom formatu, međutim, ovaj eksterni monitor ima i ugrađenu bateriju od 7800 mAh, koliko me sećanje dobro služi, što na kraju krajeva i nije toliko bitno. Bitno je da razumete da pri osvetljenju od 220 niti možete da izdržite 4 sata s ovim eksternim ekranom na samoj bateriji. Zašto je zanimljiv? Zato što možemo da ga priključimo na telefon, na računar i gde god želimo. Pa hajde da vam ispričam celu priču o ovom uređaju, ali pre toga mislim da je bitnije da pogledamo šta dolazi u propratnom paketu. Dakle, kao što i sama kutija kaže, Asus ZenScreen Go Portable Monitor i oznaka mu je MB16AP. U paketu dobijamo propratno uputstvo koje nam pokazuje na koje sve načine možemo da izlomimo tablet, jer ima ovu futrolu, a kad kažem izlomimo, mislim na to kako možemo da podesimo ovu magnetnu futrolu da nam koristi kao stand. Da li ćemo da stavimo ovako, da li ćemo da savijemo, opa, da li ćemo da savijemo ovaj ovde deo, vidite ova krilca, pa da onda napravimo neku drugu formu, pa da to nakačimo sve i da sigramo. Suština je da možemo vrlo lako da dođemo do nekog željenog setupa ako se malo poigramo. Tako da ću ufotkati ovo i pogledati ovu pokrivicu da biste skapirali u kojim sve modovima možete da podesite ovo. Ali ovo ne bi bio eks kada bi ja samo uslikao papira, tako. Dakle, ovo je prvi mod. Prvi mod dobijamo tako što praktično iz ovog položaja otvorimo, prevrnemo ovde, isto je na magnetu, ovde je slobodan, vidiš, i samo ga staviš ovako i sada možeš bez problema da gledaš, da čitaš sa njega i da radiš šta god ti volja. A vidite, gori lampu. Kocka stavi gori ruku, malo ti. Da li ovo kocka ima ruku o lampi? Šta se događa ovo, ljudi? Eto, malo ste videli kocku. Drugi mod je da ova krilca ovde sa strane savijemo, ovo naravno ispravljamo, savijemo krilca i ovo stavimo ovako, i kad to stavimo tako, on samo ako padne. Ok, drugi mod, pravljena stenda, otvaramo sve, opet ovo savijamo ovde, ovoga puta i ova bočna krilca, vidite ovo ovde, opa, spalo sa magneta, bočna, alo bre, bočna krilca stavimo ovako, savijemo ih unutra i onda stvarno je teško prelomiti ga na ovu stranu, osim ako baš ne pritisnete, ali ode ovako na dole. Ali cela suština je da kad ga ovde ovako zaglavite, da bukvalno je jako teško, sad kad ga baš ga jako vučimo dole. Uglavnom, možemo opet tako. I treći mod, C mod, mada svaki od ovih moda meni izgleda jako slično, ali dobro, ajde. Da ispratimo to što je Asus rekao, okrenemo ga ovako, okrenemo ovo naopako, zalepimo ovde i to je taj mod. Viš, može tako. Ukoliko želite ili ne želite da vam se vidi ovo ovde dole, iz nekog razloga, možda na nivou neke prezentacije. Još u paketu dobijamo USB kabel C tipa, dobijamo sa USB-C na standardni 3.0 port kabel, dobijemo hemijsku olovku, za koju mislite, ok, hemijska olovka cool je, ali ova hemijska olovka ima još jednu mogućnost. Dakle, ukoliko ste se pitali kako da monitor, odnosno ekran, stavimo ovako vertikalno, što može bude jako gotivno, imamo ovde jednu rupu, stavimo olovku kroz rupu i bukvalno samo ovako. Ovo je jako cool kada prezentujete nešto nekome na nekom sastanku, povežete sve jednostavno preko USB-C tipa, stavite ovde ekran, a ponesete samo telefon. I mogu reći da poprilično dobro stoji, da neće tek tako lako pasti, mislim možete ovde sa strane kad ga ovako, baš mora, ajde malo da ga opalim, ok, može kad se ovako opali, ali u principu ako ga samo ovako udarim, nije strašno, ništa se ne događa. Zanimljiv detalj. Sa leve strane imamo USB-C tipa i to je sve što imamo od konektora. Ova rupa ovde za koju ste mislili da je rupa za ključeve, da ga stavite na ključeve, nije za to, objasnio sam zašta. Naprijed imamo dva tastera i power taster. Pa da ne tupimo mnogo,
hajde da upalimo sve. Dakle, power taster, palim. Šta je zanimljivo? Zanimljivo je što ja ovdje imam Samsung telefon i ako niste upoznati do sada, postoji nešto što se zove Samsung Desk. Samsung Desk je bukvalno mogućnost da moj telefon pretvorim u neku vrstu desktop računara. I to bukvalno i dobijemo. Desktop računar. Stavit ću ovu olovku namjerno ovdje, kao stand. I evo sada sam na desktopu. Da imam neku Bluetooth tastaturu i miš, bez problema bi radio u nekom standardnom office okruženju, slao mailove, browserao, gledao filmove i sve što hoću i sve to sa svog telefona. Ili ako odem, recimo, kod mog nekog poslovnog partnera i hoću sad nešto da mu prikažem, samo okrenem ovako. I ukoliko je na displeju podešeno automatsko prepoznavanje vertikalnog, odnosno horizontalnog moda u odnosu na to što želite, ima da se okrene screen, što je jako, jako cool. Dakle, ima ugrađen i žiroskop. Kretanje kroz sam menu je vrlo jednostavno, koristite dva tastera. Sam menu podsjeća na Asus Gaming Monitor, odnosno ima takvu grafiku i kretanje je vrlo jednostavno, ali treba sačekati na neke akcije iz jednostavnog razloga što imamo samo dva tastera. Valjda je Asus želeo da ide na minimalizam, dakle što manje tastera, zato imamo samo dva, pa neki put mora se sačeka, ali skroz je okej. E sad, ukoliko želite poseban klip o Samsung Dexu, pišite u komentarima i spamujte Samsung Z. Tako baš. Dajte Dule tu novi telefon. Dule je zaslužio S10 Plus. Dule je verni Samsung korisnik. Spamujte u komentarima pa ću ja da pošaljem, pa šta znam, ko znam, svašta može se desi. Ekran kao sam ekran je sasvim pristojan, dovoljno je dobro osvjetljenje, ima glossy, to mi se ne sviđa, pa ukoliko iza sebe imate neki izvor svjetlosti znači da smara, ali nije strašno, dakle, mislim, bar i ovo mobilno pomerate kako god želite, dogodi olovka ovdje. Ili dok god imate ovu futrolu. Ali neka suština je da možete vrlo lepo i da se igrate. Možete priključiti ovo i na PC, što je jako bitno. U momentu sad vidite kadrove sa PC-a i tu autorotacija radi fenomenalno. Jednostavno, zakačite dodatan monitor za vaš laptop preko standardnog ovog USB kabla i instalirate Asus driver koji se lako skine. Taj driver se implementira u operativni sistem i nakon toga je sve transparentno za krajnje korisnika, što u praksi znači da praktično uz laptop i ovaj dodatni Asus monitor imate dva ekrana, što je u mobilu sjajno za produkciju. Recimo, već mogu zamislim nekog DJ-a, mogu da zamislim nekog čovjeka koji želi jednostavno da nešto prikazuje na laptopu kuca, a da klijentu sa druge strane okrene da klijent vidi isto što on radi. Tako da pustite mašti na volju i shvatit ćete koliko sve scenarije korištenja može da bude dobro i stvarno svrsishodno kada pričamo o ovom eksternom monitoru. Ono što također nisam spomenuo je veličina, 15,6 inča, dakle uz neki 15-inčni laptop savršeno jedno pored drugog. Ili u bilo koji scenariju, kao što rekao, telefon, PC, kako god želite i samo na vama kako ćete da kombinujete ovaj eksterni monitor. Rezolucija je 1920x1080 piksela, što je bilo sasvim i očekivano. Rekoh već, baterija 4 sata, pri najjačem osvjetljenju, što je sasvim korektno. Naravno, ukoliko je priključeno sve na USB port koji može to da isporuči, automatski se i puni baterija, a automatski vi dobijate sliku, što je jako cool. Pa da ne tupimo mnogo, polako, sigurno smo došli do kraja video recenzije, potrebno da gledamo neki zaključak. Suština je da je Asus ZenScreen Go zavredneo X Advanced Design priznanje. Dakle, definicija kako nešto inovativno i gotivno može se napravi. Napredan je dizajn u pitanju. Voleo bih da je baterija još jača. Voleo bih da ovaj eksterni monitor ima i neke kvalitetne zvučnike. A što da ne? Voleo bih i to da Asus napravi verziju koja je istovremeno i tablet i eksterni monitor, pa da mogu da biram šta da imam. To je bio savršen uređaj, mada cena ovog monitora nije mala, ali opet s druge strane, grupa korisnika kome je namenjena je stvarno poprilično, kažem, uska i ti ljudi ne pitaju koliko košta, nego gdje ima se kupi. Naveo sam par scenarija, tako da razmišljate tu temu i što bi se reklo, pustite mašti na volju. Moje ime je Dule na Explorer Zateko Anima, a mi se uskoro vidimo u nekom novom klipu, recenziju, šta god to bilo. Ćao se!